Već znate da je subotom u Džilu najveća ludnica u gradu Cirihu, tako i večeras. Moram da vam kažem da je danas 6. jun, inače unutra je pravo ludilo za dobru atmosferu, kao i uvek zaduženi DJ Mlađa, DJ Srki, MC Mirko, Gogo igračici i naravno ja, DJ Tuš. Ajmo da vidimo šta se dešava.